I pozdrav ljudi, sa vama je Zoki. Dakle, ljudi moji, danas opet story time posle nedelju dana. Dakle, vi mi dalje pišete ideje za story time-ove i ostalo, tako da to je to. Danas pričamo o mom prvom dejtu, dakle, nasmejaćete se koliko je ovo bila brutalica i ostalo, tako da ostavite like, share, subscribeujte se na kanal ako već niste, da postavite najčešću mladinac na Balkanu. Šta da vam kažem, ljudi, zavalite se i uživajte u klipu. Dakle, moj prvi dejt je bio kad sam imao 14-15 godina. Bio sam, mislim, da, završava sam 8. razred. I poslednja 3 meseca našao sam devojku. Međutim, nije to bilo sad nešto baš ono ozbiljna pričica, ovo ono. Čisto onako, Zoki našu devojku, čisto da ima, kao da je ne sprdaju drugari i ostalo. I onda, brate moj, razumeš onu priču. Ovo, ono, izlazili zajedno i sve to, viđali se. E sad, kako je bio taj naš prvi put, mislim, prvi dejt, jel? Verovali li ne, dogovorili smo se da se vidimo na fudbalskom stadionu. Vau, wow, Zoki, fudbalski stadion, zašto to? Pa, verovatno, zato što sam volao fudbal, šalim se. Iskreno, na tom prvom dejtu smo, ono, bili otvoreni jedno prema drugom. Rekao sam neke stvari, ona je, mislim, navijala za Barcelonu, neću da govorim ime devojke, ako bude gledala klip, smeće se i razočaraće se u ovo sad što sluša, tako da ono. Dakle, ona je izgleda navijala za Barcelonu, ja sam tad navijao za Real Madrid. Dakle, najomiljeniji igrač mi je tad bio Bale. Tako da ono, onda mi je pričala, ne znam, o Messiju, nem pojmo, u Barceloni, ja sam, meni je bilo bitno samo da sam pored njih da je slušam, tako da ono, nekih pola sata smo bili tamo, pričali i ostale sitnice, dakle, neću ulaziti u detalje, tako da ono, iskreno, ta 3 meseca, ne mogu da kažem da nije bilo lepo s njom, jeste, ali jebi ga, što bi rekli, kad nađeš drugu moraš raskinuti. E sad, zbog čega je došlo do raskida? Iskreno, desilo se da sam otišao sa drugarima na 1. maj i da sam upoznao jednu drugu devojku koja je malo starija od ove moje, pošto ja sam bio stariji od nje 2-3 godine, tipa. Od ove prve što sam bio, što sam pričao za dejt, a ova je bila tipa godinu dana samo mlađa od mene, tako da ono, tad se godine nisu kao gledale, ovo ono, razumeš bato, i onda ovaj, šta sam teo da kažem, da. I onda smo, ja i ova se ono, zgotivili, ispričali se ovo ono, i onda sam ja skapirao, rekao, druže, moram da raskinem, znači ono, jebi ga, mora Zoki nekom da slomi srce, dosta je bilo. I onda ovaj, Zoki je morao jednostavno da se vrati u školu posle svega toga i da na glup način kaže raskidamo i kraj priče. Znači, Zoki našao bolju, ćao amigo, nema me više. Tako da, sa tom drugom devojkom iskreno nije našto potrebala veza. Tipa možda mesec, mesec i po dana smo se slagali, ali posle je postao haos, druže. Znači, ono, da vam ne pričam šta je bilo. Tako da, eto, to vam je neki moj prvi dejtić. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, razvolite like, šerujte, subscribeujte se da postavite najjači šumadinac na Balkanu. Mi se vidimo u nekom narednom klipu. Do tada, veliki, veliki poj!